Teško da još neko selo u Srbiji može da se pohvali da ima meštanina kao što je Miki Đuričić. Zato se on svojim kupinovom diči na svakom mestu. Mi smo došli u njegov rodni kraj da čujemo šta meštani iz ovog sela imaju da kažu o najpoznatijem reality učesniku. Jedan od meštanina na koga smo među prvima naišli u Kupinovu sačekao nas je sa osmehom. A on se zove... Žikica Knježević. Žikice, kako komentarišete vi vašeg sugrađana Mikija Đuričića, njegovo učešće u reality i takmičenjima? Pa je ovako, to ne pratim, stvarno ne pratim. Pratim ponekad, onako ne pratim, nego samo u pauzama, na reklamama. A sa njegovim tatom sam jako dobar prijatelj. A i Mikija poštujem i cijeni, i on mene. Samo meni nije jasno, Miki, šta ćeš ti tamo, čovječe? On, njegov je život tamo, ovde u selo, Miki kad dođe. Miki je normalno, to je kao ja, vidite ova prlja, viš kakav sam ja prlja, viš koliko kad ćemo prikolice, znaš šta mi radimo sad? Spuštajući se niz Mikijevu ulicu, naišli smo i na jednog gospodina koji je užurbano hodao, ali nam ipak izašao u susret. Tako je. Hoćete nam kažete kako komentarišete učešće Mikija Đuričića u zadnju? Ko je taj? Ko je Miki? Samo mi recite ko je. Meštanin iz vašeg sela, poznat po učešću u reality programima. Nažalost, ja ne gledam vaše reality programe i ja mislim da nisam duže gledao nikad 3 sekunde. Koliko mi je potrebno daljinskim da prebacim dalje. Jer ja smatram taj reality, mislim da je to narod koji to prati. Ajde, ne budem sad pretenciozan i bezobrazan, ali mislim da je to neka niža inteligencija što s mene tiče. Da li možemo da čujemo mišljenje o vašem najpoznatijem meštaninu Mikiju Đuričiću? A što se tiče Mikija, što mene tiče, kažem ponovo, sama nikad nima problema, uvijek je samo bio dobar. I drugo što da vam kažem dalje, ne znam što da vam kažem. I njegov tata Mimija, kako zove, ovo Bogo Mila, sad mogu se sjetiti. Pisa dvo, o Bože, Bože, Miroslav, da, a ne Miroslav je Mirko. Mirko, da, to je mi otac. Ne mogu, znaš da mi sam mozak. A malo sam bio, malo, ende, ono, znaš. A što da kažem, ja mislim da Mikija je usrećena do sad. Mikija znaju svi, i Srbija, i Vojvodina, i nema ništa, nešto novo da se kaže. Znači, dečko na svom mestu i uvodi svoj život i što se tiče njega, sasvim iskren i pravi Sremac. Ja ne mogu da kažem jednu lošu reč. Čak je, mislim, posle prve zadruge dao mi je jedan dres Real Madrida i jedan šorc isto od Real Madrida. Pitao da mi trebaju patike, ne trebaju, imam ja o Mikiju, sve najlepše, sve najlepše. Redakcija Alo danas svoju posetu Kupinovu završava ovde. Nadamo se da ste uživali u prilogu koji smo spremili za vas. Naše mišljenje je da Miki Đuričić, koga gledamo u reality programima, nije onaj Miki o kome su pričali njegovi meštani. A vi vaše mišljenje napišite u komentarima na našem YouTube kanalu.